E, ćao, ćao. Ovaj video je pre svih namenjen onima koji osjećaju da u ovom trenutku treba da naprave neku promenu u životu, nekakav preokret i ne osjećaju se dovoljno dobro u svojoj koži, u svojoj ulozi, u svom poslu, u onome što rade i u onome što predstavljaju na ovome svetu. A ja ću odmah da ti kažem da je za sve koji su se u toj situaciji našli zajedničko da nalaze razno razna opravdanja, od toga da je vreme loše, država i uređenje loše, da se sve radi preko veze, sve je politika, tatini sinovi genetski imaju lovu, ja nisam takav, nisam imao sreće, loša mi genetika. Neke od tih stvari su objektivne i ne možeš da utičeš na njih. Nekad je svet bio bolji, to obično ljudi vole da pričaju, ali realno sada je najbolje vreme da se bude živ. Delom zato što je svet napredovao do tog nivoa da su mogućnosti ogromne, a delom zbog toga što je ovo jedino vreme kad si ti, brate, živ, tako da je to jedino što možeš da uradiš, da veruješ da je ovo najbolje vreme na svetu. Takođe, postoji još nekoliko stvari koje možeš da uradiš i zavise samo od tebe i o njima ćemo sada da pričam. Pretplati se na kanal, krkni taj subscribe i idemo da se dogovorimo. Prva stvar kojom se treba pozabaviti u tim, pogotovo akutnim stanjima depresije, nervoze, potrebe za promenom i tako dalje, ono kad čovjek jednostavno i ne može da se odmori, ne može dobro da razmišlja, je da se dobro naspavaš. Ja sam dosta u prethodnim videima pričao, prilagao naučne istraživanja o tome koliko je važan kvalitet sna, ali ajde sad ću samo da kažem još jednom da je samo jedna neprospavana noć gde spavaš recimo 4 sata umjesto 8 sati rezultovala kod velikog uzorka ljudi sa znatno umanjenim kognitivnim sposobnostima, fizičkim sposobnostima, povećala rizik od povreda i tako dalje. Tako da se vratimo na početak ove priče, nemoj da dozvoliš sebi da budeš u tom nekom stanju niže svesti i da na taj način samo produbljuješ depresiju i nervozu, nego se potrudi da se ispavaš na bilo koji način. Ja često kada pričam o kvalitetu sna, pričam o tome da se prirodno treba uspavati, da treba spavati što ranije i probuditi se što ranije, da treba biti u mračnoj, provetrenoj prostoriji i tako dalje, ali u ovoj situaciji kad jednostavno treba da se iščupamo iz nervoze i ludila, okej je popiti melatonin za spavanje, možda i neki lek, okej je spavati ispred TV-a, u dnevnoj sobi, na bilo koji način se uspavati, samo da se jednostavno desi to spavanje i onda spavati što duže bez budilnika i verovatno da 2-3 dana takvog spavanja mogu da ti daju mnogo bolji osjećaj nego one neprospavane noći gde ono blejiš, razmišljaš, jao šta ću, jao kako mi je, jao da li sam zdrav, tako da prva stvar, naspavaj se. Kada se naspavaš i kada stvari krenu na bolje, treba da se trudiš da podigneš kvalitet sna, da spavaš što ranije, da ustaješ što ranije, da se naravno uspavljuješ i budiš prirodno i tako dalje, ali o tome u nekom drugom videu, nego da krenemo mi na sljedeću stvar, onako naspavani, da krenemo da menjamo svoj život. Sljedeća stvar koju treba napraviti odmah posle noći dobrog spavanja je neka vrsta kretanja. Čovjek je sistem napravljen za kretanje i ne možemo očekivati ni um ni telo da rade dobro, da funkcionišu normalno ukoliko se ne krećemo. Najnormalnija stvar. Ovo nije video o pametnom treniranju, dakle ovdje nećemo razvijati teoriju o tome šta treba raditi. Moja preporuka je uvek naravno trenirati sa opterećenjem, nego jednostavno reći da čovjek treba da se pokrene. Znači uhvatiš, napraviš neku dugačku šetnju, kasnije kreneš malo da trčkaraš, odradiš neke vežbe koje znaš, gledaš da u tom smislu napreduješ, zato što ja sam siguran da će i raspoloženje i preduzimljivost i osjećaj u glavi i osjećaj u telu posle samo par dana dobrog spavanja i treninga da budu dobri. Toliko o ovoj priči, a naravno ukoliko te više zanima o treningu, o tome kako da na pametan način vodiš brigu o svom telu, prelistaj malo ovaj kanal, na njemu ima sigurno preko 200 videa samo o tome. Još jedna mala stvar koju bih dodao ovoj priči o kretanju i treningu je samo mali osvrt na ishranu. Iako je ovo jako daleko od videa o mršavljenju i uopšte sređivanju ishrane, ali ću morati da iskoristim važnu činjenicu i da kažem da su glava i telo na brdo procesiranog šećera i masti u prilici da upadnu samo u još veću crnu rupu, a baš takva hrana ti se najviše traži kad si u depresiji. Probaj to da svedeš na minimum, pre svega svešću svojim izborima, kao i o količinama. Dakle, nemoj baš da biraš najgoru hranu i kad se desi najgora hrana, jedi u što manjim količinama, a probaj dobru priču da pomogneš i jedanjem par jaja, komada mesa i nešto povrća dnevno. A onda je sljedeća opet jako važna stvar, posao i financije, jer mnogima problemi u životu dolaze upravo odatle, najviše vremena se provodi tu. Tu ne postoji, dakle, univerzalni savjet. Ja svakako mnogo verujem u teoriju da mora nešto da se radi u životu, ali da na duži rok ono što se radi mora da ima nekog smisla i da te ne drži sve vreme u kompromisu. Tako da,
Ako nemaš posao, što pre se pojavi negde i ponudi svoje usluge, jer je sada barem lako da se nađe posao i ima dosta prilika samo da se prehraniš. Dakle, svi mogu da nađu posao. Trudi se da se krećeš među ljudima koji rade i znaju ono što ti želiš da znaš i želiš da radiš. Na primjer, meni sada da oduzmeš sve što imam i sve što jesam i ono, baciš me negde u Boliviju, u neko ludilo, što pre bih otišao do nekog crossfit kluba, krenuo da treniram, da se družim s ljudima i jednostavno onda bi se pojavili kontakt i opcije. Sa druge strane, ako imaš posao, ali te smara jer nemaš vremena, imaš loše okruženje, ne zarađuješ dobro i tako dalje, sve što mogu da ti kažem je da gledaš kako to da što pre rešiš. Nekad je rešenje da se okreneš i tražiš drugu priču, nekad je rešenje da razgovorom i asertivnom komunikacijom postigneš bolje uslove, nekad da zapretiš ili staneš samo jače za sebe, svakako imaš jedan život i samo jedan glas iznutra koji svakako mora da radi za tebe, razmišljaj uvek o tome. Moje mišljenje je da je jedino dugoročno rešenje da ideš ka nečemu što po tvom mišljenju ima smisla, donosi dovoljno novca i daje dovoljno slobode u skladu sa tvojim razmišljenjima i nezavisnosti. Na kraju krajeva, život ti je srećan onoliko koliko imaš srećnih trenutaka u njemu i onoliko koliko nisi u kompromisu, blejiš negdje gdje ti se ne bleji, sa nekim s kim ti se ne bleji i sa nekim ono razlogom ili nadoknadom koja ne valja. E, sada dolazimo do onog dela videa za koji svako ko mi malo poznaje i prati zna da je morao da se dogodi, a to je priča o dnevnim ritualima i rutinama koji su u suštini osnova svačijeg života. Dakle, ti si ono što svakodnevno radiš, što predstavljaju tvoje rutine i rituali, a sve ono što se dešava jednom u životu, jednom u neko vreme, to ti je neka širina i to će sve biti bolje ukoliko su ti rutine i rituali dobri. Nije možda na početku kad si u depresiju, anksioznosti, trenutak da se baviš tim dnevnim rutinama i ritualima, nego samo da se iščupaš onim prethodnim navikama, ali onda kako stvari krenu da se postavljaju, pre svega predlažem ti da ustaješ što ranije i da iskoristiš to vreme koje ja zovem golden time ujutru. Dakle, dok svi spavaju, ti nešto radiš, baviš se nekim stvarima, dobro raspoloženje, dobra priroda i sve ostalo. Svakodnevni izlazak na sunce, pogotovo u tim jutarnjim satima, je također vrlo važan i to je ono čime se ja bavim sada, doduše nije jutro, ali mi sunce u svakom slučaju prija, vitamin D, raspoloženje i sve ostalo. A ono što bih verovatno od rutina i rituala ostavio, čak i da mi neko kaže moraš da izbaciš sve rituale iz svog života, samo jedan da ostaviš, je hladna kupka svakog jutra, jer je to nešto onako najlepše, što me najlepše razbudi i što je najteže u toku svakog dana, to je nešto što realno ono nema zamenu. Tako da predlažem ti da 3 minuta relativno hladnom vodom tuširaš svoje telo svakog jutra i da se trudiš da ta voda postane što hladnija, a da to trajanje recimo dođe do nekih 5 minuta i mislim da će hormoni sreće kod svakog pojedinca najbolje raditi ukoliko je to tako. Ako te zanima više o rutinama i ritualima o kojima stalno pričam, pregledaj ovaj kanal, dakle verovatno da ima 10 videa samo o tome, a možeš i na prvom linku u opisu ovog videa da pogledaš Reborn izazov koji osim uputstava za rutine i rituale kako se uvode i kako da se održavaju ima i trening za kod kuće i za džim. Idemo dalje. Sljedeća stvar koju je nenormalno važno dovesti u red za svako biće na ovom svetu su dobri socijalni, dobri društveni, dobri porodični odnosi, zato što to barem mora da bude stabilno. Ja ne kažem da sad sa svima moraš da budeš dobar, jednostavno nekada to nije opcija iz subjektivnih, objektivnih razloga i tako dalje, ali to barem mora da bude stabilno. Šta to znači? Ispričaj tu tešku priču. Dakle, sa nekim imaš nešto da raspraviš, ispričaj o tome, recimo kako stvari stoje i izađi na tu čistinu da sa svima barem budeš u tom fazonu da znaju na čemu su sa tobom. Ako ništa drugo, i pita ih na čemu si ti sa njima. To mislim da možeš da uradiš i meni je to u životu mnogo pomoglo. A onda kada dođemo do toga da su eto svi odnosi prilično transparentni, otvoreni, stabilni i tako dalje, mislim da je jako važno brinuti o bliskim ljudima. Dakle, pozoveš majku, oca, zahvališ se svaki dan ako su još uvijek živi, pozoveš svoje kumove, najbliže prijatelje, partnera, partnerku i tako dalje i samo im daš neku pažnju, daš im neku podršku, okreneš se tom razgovoru na način da ono samo daš podršku, da daš nešto dobro, a ne kao eto da to bude radi reda, nego baš onako u fazonu sad ću bre nešto lepo da mu kažem, da mu ulepšam ovaj dan i da to bude od mene za dan. Oce moj, gde si, šta radiš? Evo tu sam nešto do Kalenice došao da kupim da kopam i tako. Dobro, jesi dobro? Dobro, što? Pa zato što jednostavno stalo mi je do tebe, zanima me kako si.
Mora. Dobro. Ako ti, ako ti neko danas to nije rekao već, da znaš da si legenda, eto. Svog života, mog života i onda i svih ostalih života. Da, da, desi. Evo me, dolazim u Grind, vidimo se tamo. Vidimo se, važi. Ajde, dođi, pravim ti kafu. Ćao. Ćao. Još jedna dobra stvar koju svako može da uradi za sebe i realno da se odmah osjeti bolje je da se malo sreti. Dakle, obučeš svoje omiljene stvari, ne moraš naravno sako, ne moraš odelo da obučeš. Obučeš svoje omiljene duks, strešu, po mom mišljenju dobro je kurati svoj fazon i odeš, brate, na šišanje. Odeš da središ frizuru, odeš da središ bradu, to je nešto posle čega se većina osjeća onako sveže, dobro, a i kad to radiš nekako imaš i više poštovanja prema sebi, više gotiviš sebe. Znači, ono, pogledaš ogledalo i kažeš, sviđa mi se ovaj lik, idemo. Ja, na primjer, kada skinem sada ovu kosu, koja inače se brzo masti, osjećat ću se mnogo bolje, svežije, kao da sam se tek probudio, kao da sam se otpakovao iz one putske ATV folije. Hvala ti puno. Brat, znaš šta radi ozbiljno. Došao je sa Kube da radi ovo. Dobar osjećaj nekako, celokup. Poslednja stvar na našoj listi je rađenje nečega što ne radiš stalno. To je nešto što ozbiljno daje širinu, ozbiljno opušta čoveka, barem je tako iz mog iskustva. I u suštini, ono, svakome prije. Da li ćeš učiti neku novu veštinu kao ja što pravim espresso, nije baš nova veština kao što znate, ali u suštini dobro je da se pokaže nova veština, ili ćeš se baviti nekim sportom ili nešto drugo, uglavnom radit ćeš nešto što ne radiš stalno, a to je ono što je najbitnije u cijeloj priči. Da vidimo kako će da teče ova kafica. Opala, jako zadovoljavajuće. Glavna poenta cele ove priče je ne ući u kolotečinu, dakle ne raditi svakoga dana sve isto, opsesivno i tako dalje, nego jednostavno malo raznovrsnije, što će na kraju da da utisak da je vreme teklo, da su se stvari dešavale, da iz nekog perioda možeš da izvučeš nešto što će na kraju krajeva da ostane urezano u pamćenje. Time završavamo ovaj video. Pozdravljam vas, drugari, binžite malo po kanalu, pretplati se dole i vidimo se.